Centralna aktivnost povodom obeležavanja nedelje borbe protiv distrofije koju je organizovao Savez distrofičara Srbije održana je u Nišu u gradskoj kući. Glavna tema ovogodišnje nedelje borbe protiv distrofije je inkluzija u obrazovanju i obezbeđivanje pristupačnosti prostorija u školama i fakultetima za decu i mlade koji boluju od neke neuromišićne bolesti. O tome su predstavnici Saveza distrofičara Srbije govorili u gradskoj kući u Nišu na centralnoj aktivnosti povodom obeležavanja ove nedelje. Pa ove godine smo odlučili da našu tradicionalnu manifestaciju Nedelju borbe protiv distrofije održimo u ovom lepom gradu Nišu sa temom inkluzivnog obrazovanja. To je veoma bitna stavka, da kažemo, u rešavanju problema osoba sa invaliditetom, posebno dece i mladih sa mišićnom distrofijom, jer od obrazovanja zavisi kako će oni uspeti da se uklope u dalji život. Ukoliko društvo omogući da se oni obrazuju na ravnopravnoj osnovi kao i druga deca, oni imaju šanse da samostalno žive i da postanu produktivni članovi ovog društva. I to je suština onoga što želimo da naglasimo. To je jedan od problema koji vidimo. Ideja nam je da vidimo kako je to rešeno u ovom gradu, da sagledamo koje su to dobre, koje su manje dobre stvari vezane za inkluzivno obrazovanje i da eto potaknemo na rešavanje tih problema. Grad Niš je po prvi put ove godine obezbedio lične pratioce za svu decu čiji roditelji imaju uvećenu tuđu negu i pomoć. Ono što jeste negde značajno je da napomenemo da ova deca nisu sa intelektualnim, to jest mentalnim poteškoćama, ovo su deca koja su sa telesnom invalidnošću, to jest mišićna distrofija je u pitanju. Njihova intelektualna sposobnost je potpuno očuvana i jako je važno da se uključe u inkluzivno obrazovanje. Ono što nam možda ne ostaje na teritoriji grada Niša je upravo pristupačnost u svim školama gde ova deca na teritoriji na kojoj žive mogu neometano da pohađaju nastavu. Tako da u narednim godinama, kao što smo čuli, treba raditi na pristupačnosti, obezbediti i mogućnost na visokospratnost ako je potreba u nekim kabinetima pri osnovnim i srednjim školama obezbediti pristupačnost da bi deca mogla neometano da pohađaju nastavu. Mi smo kao grad i ove godine obezbedili iz gradskog budžeta 22 miliona dinara za finansiranje rada udruženja, pa i udruženja distrofičara u Nišu. Velika je čast i zadovoljstvo danas biti u obeležavanju nedelje borbe protiv distrofije, da upravo nam dođe i predsednik udruženja distrofičara na nivou Srbije, ali i predstavnici ministarstva koji će upravo na ovu temu govoriti i upravo je danas grad Niš centralni grad koji obeležava nedelju borbe protiv distrofije. U Republici Srbiji imamo 33 saveza i u okviru tih saveza imamo 513 udruženja. Svake godine mi imamo dva konkursa, jedan je programski, jedan je stalno otvoren. Na programskom konkursu učestvuju samo savezi i ovo što sam rekla, u okviru tih saveza imamo 513 udruženja koji se financiraju na programskom konkursu. To su odvojena sredstva Vlade Republike Srbije, oni sami prave svoj program i na taj način Republika Srbija i mi kao ministarstvo i sektor dajemo podršku. A imamo i stalno otvoreni konkurs, to su neke druge njihove aktivnosti gde mogu da konkurišu i da naravno dobiju ponovo sredstvo. Mi smo sad napravili jednu saradnju, imamo Inkluzivnu Srbiju, to je organizacija koja je nova, osnovana i nadamo se da će ona biti naš partner, a ujedno i partner svih udruženja, a najveći akcenat će se staviti na obrazovanje. Pa u Nišu, prvo bih rekla, ta priroda bolesti samih oboljenja mišićnih distrofija i srodnih neuromišićnih oboljenja jeste fizičke prirode. Znači, to radi se o telesnom invaliditetu i deca, mladi, budu intelektualno potpuno očuvani. Tako da je tu, pre svega, mi se usmeravamo da obezbedimo pristupačnost, ali fizičku. Znači, to je naravno sam pristup školi, vrtiću, fakultetu. Zatim, tu se radi o kabinetskoj nastavi, znači treba biti ili da ustanova poseduje lift ili
dešava se da kabinetska nastava bude u prizemlju, mislim, i tako se to rešava. Težimo u tome da sve bude pristupačno. Zašto? Zato što često budu kabineti sa kompjuterima, sa prosto i neke druge radionice, neke sale budu na spratovima. Tako da opet ta deca, iako pohađaju redovno nastavu, budu opet uskraćena za neke aktivnosti. Dalje, ono čemu težimo jeste da bi izjednačili tu decu, ta socijalizacija mora da obuhvata sve sfere. Znači, kada pričamo o ekskurzijama, evo skoro jedan, to je jako lep primer, dečak jedan koji je završio gimnaziju, išao je na tu matursku ekskurziju u Italiju, zajedno, znači, sa svojom grupom, sa svojim prijateljima iz odeljenja, nađen je niskopodni autobus, ima tu još mesta, šta bi moglo biti bolje, ali eto prvi put da eto dođemo do te tačke da težimo onom što stvarno treba da bude. Pa za sada jeste, ima pomoka, ali više se to odnosi na ljudski faktor. Znači, interesorna komisija preporučuje da se kabinetska nastava održi u prizemlju, profesori, direktori, đaci. Prosto s te strane imamo tako jako dobru saradnju sa svima, ali problem je ta, znači, uvođenje liftova, smatramo da bi bilo dobro napraviti neku strategiju, prosto na svakih godinu, dve, tri, po jednu školu prilagoditi u potpunosti, to se podrazumeva i na toalet koji treba da bude pristupačan, da kabineti budu svi pristupačni, tako da eto, smatramo da bi to bio neki cilj da se omogućite van nastavne aktivnosti da sva deca učestvuju u njima. U Srbiji ima 33 saveza distrofičara, u okviru njih postoji 513 udruženja. Neuromišićne bolesti se javljaju preko 600 različitih oblika i spadaju u progresivne, nasledne, neizlečive i retke bolesti. U Srbiji je po evidenciji Saveza registrovano oko 1900 osoba sa ovim oboljenjima. U poslednjih par godina ogroman napredak je postignut uvođenjem terapija za obolele od spinalne mišićne atrofije o trošku zdravstvenog osiguranja, uključujući obavezni neonatalni skrining za svu novorođenčad u Srbiji. Prve inovativne genetički dizajnirane terapije za lečenje spinalne mišićne atrofije dece, a kasnije i odraslih, iako veoma skupe, postale su dostupne u našoj zemlji od jula 2018. godine, kojima je danas obuhvaćeno oko 35 obolelih sa tendencijom povećanja obuhvata.